a povodom Hrvatskog dana multiple skleroze održan je briefing za novinare na kojem su bili i naši stručnjaci zajedno sa vodećim kolegama iz Hrvatske i Slovenije kao i predstavnici udruženja pacijenata. Stručnjaci iz regiona kažu da je važno početi lečenje multiple skleroze što je ranije moguće, jer je ona drugi najčešći uzrok invaliditeta kod mladih ljudi odmah posle saobraćajnih nesreća. Novinarima, među kojima je bilo i predstavnika studija B, predstavljena su najnovija naučna otkrića i upozoreni su na takozvane tinjajuće lezije na mozgu koje mogu da pogoršaju multiplu sklerozu i tok same bolesti, koja se definiše kao autoimuna bolest centralnog nervnog sistema koja utiče na mozak i kičmenu moždinu. Mnogo više o ovoj bolesti i od mnogih lekara više zna moja gošća, diplomac Fakulteta političkih nauka, Jelena Petković, dobro jutro. Hvala što si tu. Čula si vest, evo poklopilo se da su u Hrvatskoj hteli da čuju mišljenje naših stručnjaka. Profesorka Jelena Drulović je bila. Znaš je? Da, da. Tvoja lekarka? Moja doktorka. Zaista? Da, da. Ovo nismo znale. Ovo nismo znale. Pre 10 godina si dobili dijagnozu. Kako si danas? Danas sam u redu, ok, može bolje, ali lek koji sam dobila pre 3 godine drži bolest pod kontrolom, koliko toliko pomaže, ali ne može da izleči zbog toga što lek ne postoji. Znači, ova bolest, ova dijagnoza je neizlečiva, nažalost. Za sada. Za sada, da. Ali medicina neverovatno brzo napreduje. Da, napreduje i još su razmatranja razna i razgovori raznih neurologa i svetskih stručnjaka ne znaju ništa. Sad monoklonska antitela, odnosno lekovi druge generacije, 70% mogu da pomognu obolelima. I kao što ste rekli, sa lečenjem treba što pre započeti terapiju. Zato što je neverovatno uvećan broj otkrivenih slučajeva multiple skleroze. Dakle, kažu, ja sam mislila da ima mnogo više obolelih, pa mi je profesorka Drulović na tom Zoom sastanku rekla, ne, ne, mi ih sada samo bolje otkrivamo, verovatno isti broj kao i uvek. Jelena postaje član tima studija B i mi pokrećemo prvu u Srbiji emisiju posvećenu multiple sklerozi. Kakav je tvoj plan? Pošto si diplomirani novinar. Ovako, razgovarala sam, napravila sam anketu, razgovor sa nekoliko osoba, nekoliko ljudi koji imaju MS, odnosno multiplu sklerozu. I problem je što su mnogi od njih bez leka. Nemaju lek i onda čekaju, kaže, na čekanju smo neko 2, neko 5 godina, neko je, evo, predsjednica udruženja multiple skleroza Smederevo je dobila lek, ali je ona, na primjer, porodična žena. Ima dvoje dece koji završavaju osnovnu školu u Smederevu i rekla je, samo, kaže, nema straha. Mnogi ljudi imaju strah. Od same bolesti. Da, od same bolesti. I onda je to dodatno po tebi pogoršava stanje ili... Da, da. Stres, mislim, kao i za sve stvari u životu. Stres je ključni. Pa, ključni su druge stvari. Evo, i razgovarala sam sa neurologom u gradskoj bolnici u Smederevu, doktorom Milanom Čikarićem. On je rekao da stres je samo jedan od faktora rizika za izazivanje, da ta bolest, sad genetika nema veze. Nema veze, ali neistraženo je. Zanimljivo je i čudno je što lekari nisu sigurni, ne znaju. I kažu, ne možemo da kažemo to, ali pretpostavke su da Epstein-Barr virus. Da, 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 mononukleoza. Ti ćeš nastaviti da radiš na, da kažemo, konceptu emisije. Nadamo se da će krenuti vrlo skoro i da će biti, mi ćemo distribuirati putem naših online platformi, dakle ići će na naš YouTube kanal, već stižu pitanja kako će biti, kad će biti, o terminu ćete biti obavešteni na vreme. Šta želiš da postigneš emisijom? Želim da razbijem strah i predrasude. Jer to znači da se ti ne plašiš više kao što se nekad plašila? Samo, pa ne.
Samo mislim, meni ne deluje. Ne, vera. Kažu, a ti imaš multiplu? Rekao, da, ja imam multiplu. A nisam znala pre 10 godina šta je to. Kad mi je radiolog rekao, imate MS, imate lezije. A šta je MS? I onda internet brzo, ha. I onda kad sam pročitala, tu su sve crne... Prognoze, najstrašnije. A šta si prvo osjetila? Zašto si otišla kod lekara? Pa trnjenje u nogama, u tabanima. Uh-huh. Kao, pa to je posljedica neudobne obuće. Hajde, da probam neke patike da kupim uh-huh. udobne i klompe promenim, ne znam. A to nije prestalo? Nije prestalo, prestalo je. To je trajalo skoro mjesec dana. I onda je stalo. Mjesec dana ništa. I posle mjesec dana, i onda je doktorka u neurolog u Smederevu, kaže, Jelena, ajde magnetna rezonanca. Ona te je u stvari uputila. Da. Hajde da ostatak čujemo kad bude bila prva emisija. Da. Hajde da se čujemo dok ne krene emisija redovno preko video poziva od kuće. Ne moraš da se maltretiraš. Drago mi je što nisi od onih koji su po svaku cenu htjeli da se presele u Beograd. I hvala ti što imaš energiju i što imaš volju da pokrenemo ovu priču. Dakle, hiljade ljudi sada godišnje dobija dijagnozu multipla skleroza i misle da je to kraj sveta. Da, nije kraj sveta. Evo Jelene. Nije kraj sveta. Lepe, aktivne, pametne i ambiciozne. Da. Tek je pred njom u stvari mnogo životnih, znaš na što mislim, ono što sam te pitala malo pre, mnogo životnih lepih događaja i mislim da ćemo tako da pristupimo ovoj temi. Mnogo ti hvala što si odabrala nas. Hvala vama. Od srca ti hvala. Hvala vama. Od srca također. Uvek.